jebem. Ko je ova? Koliko njoj godina? Ova ima jedno... 14. Ne, ova je starija. Što misliš za ovo? Havari. Havari je stop. Ko je ova? Nemam pojma, ona bi da mi igra cijelu noć, bra. Tegove diže. Tretana uteg ista ima, brate, u tebe. Ko je ova, bola? Nemam pojma. Jaki draž. Šta je to? Nije joj dobro. Gdje ide Tretan da se ja upiše? Vidi ma, bolja si mene povela buna, vidi ja mjauku makar. Ja makar mjauku ti. Go komentar. Kako? Go. Go! Ostao sam bez riječi. Ide ga salaha. Bili kad s njom bio Aki. Šta ti misliš, brate moj? Kako bi bio kad ja ne znam ništa o njoj, kad moram... Dobro, ali šta ti misliš na prvu, brate? Jel ona za kuće ili je za jednu noć? Na prvo, onako. Na prvu? Ja. Za jednu noć. Šta? Jedna noć i gas. 300. Šta je? Jebat će ti baka, Fani. Ko? Baka. Nema. Pa koga jebe, jel de? Jel de? Ajde ba. A ja, ba. Jebali su nogi. Majko, madra.